paziš, da ćeš da me pitaš privatno, je privatno. Da, da, i kad sam ogledao spotove, shvatio sam da ne odustaješ od toga da koketiraš sa tim tabu temama, to si uradila i ovog puta u par spotova i, ovaj, i u par pesama. Konkretno spot Striptizeta koji je jako koketan sa jednom... Mija, izvanredna, kako kažu moji slatki Hrvati, pole dancerica, obožavam Miju. Samo, nastavit ću da me pitaš, samo da se nadogrim kad sam je već pomenula. Kada smo pravili taj koncept sa Helen Janjošević, koja je najbolji mogući koreograf, ako mene lično pitate u celom regionu, ne samo na području našeg jezika, nego na području celog Balkana, jer verujte mi, sve profile, sve probne test koreografije, svih ikada koreografa sam pogledala, ali ja sam krenula sa tim da želim da uzmem nekog iz Španije, iz Italije, da angažujem. I onda kad sam ukapirala da ja u Hrvatskoj, ono, bratskoj zemlji ovde pored, pritom ja Zagreb i sve to, Split, sve to obožavam, ono, balavim, volim, sve njihovo tako volim. Ovaj, i kada sam je pozvali, organizovali, kada mi je došla i kada je rekla ja sam nabrijana, mi ćemo da pokljamo, mi ćemo, ja vidim vatrenu crvenokosu koja gori, vidim Milicu Pavlović 2 u plesnom momentu. I ja kažem ovako, hoćemo da gorimo, gorećemo. Kad smo pravili koncept, mi smo imali tajnu audiciju u Zagrebu, svi su čutali. Mislim, ljudi, ovaj projekat 6 mjeseci, svi čute o projektu. Ja mislim da u momentu kada sam ja pustila ono kao tizerčiće neke, niko nije znao na kraju šta ga čeka. Ako svi su ukopirali, ok, Milica će igrati, sprema neke koreografije, šta će to biti? Svi su čutali, ti držiš projekat u tajnosti. Mislim, hvala svim tim ljudima jer stvarno su mi ispoštovali do kraja. To samo govori o tome koliko su i oni verovali u ovaj projekat, ili kako nisu smeli da pisne, jer sam luda. Ali, da, očigled. Pa opasno, ali me vole. Evo, mislim, na kraju dana svi opet rade sa mnom. Ma nije, nego lože se svi oni na taj moment nečeg drugačijeg. Znaš, to kažem u pesmi After kod Milice, ono, sve mi je dosadno, ono, koji opet izlazim kao... Ali samo da definišem, izvinišem do kraja samo pitanje. Izvini, Mija je, kada sam tražila, postavka je prva bila napoljena. I onda za pesmu Striptizete, ja kažem, vidi Striptizete, znači ja želim ženu, želim šipku. Vidim tako. Znači šipka, ženu, interakcija, ona i ja. Jer ta pesma je takva da se žena ženi obraća u fazonu, draga, da ti samo kažem, proći ćeš to, ti što to misliš, tatin sin, ludilo, kao Rolex na ruci, to su ti tatini sinovi, da se razumem, da se zna, da se zapljune. A ako nije stavio ispred tebe Rolex, ništa nije uradio sa svojim životom. Sad samo da ne uvredim druge ljude koji nose Rolex kao... momena toga da vole taj brand, da se saosećaju sa tim, a ne kao Rolex idem kupim da bi bio priznat u društvu. Znači, da se razumemo, postoji razlika. Ovaj. Imam ja veliki broj prijatelja i to najboljih koji nose Rolex, ali iz drugih uverenja. Mija je devojka koja je umetnica, koja je prava pole dancerica, nije ono kao budala koja igra na šipci ili kao naša neku tamo devojku, nego je zaista najbolja u našem regionu što se tiče toga. Ja kad kažem, kad sam je videla kao srna neka s onim očima, i na primjer ono što je manje poznato, ne može da bude jer oni su na hrvatskom tržištu, nisu ovde pa ne možete da imate te informacije, je to da sam Lucijanu, dečko koji je u plesnom sastavu, koji je sa mnom u pesmi Provereno, i njoj mi, to je zamolila ih, pitala, rekla da li bi se ofarbali u plavo, zato što sam ja plavuša pa bi bilo kao super vizualni moment, bez problema, i jedan i drugi. Mislim, kad svi radimo kao tim, tako da da, svesno sam koketirala sa njom, zato što ta pesma je takva da se žena ženi obraća, i onda ako se žena ženi obraća, onda daj malo da mu ga damo. Dala smo mu ga. A tebi nije prvi put. Neka uživaju svi. Da, ono što sam htjela da kažem, tebi nije prvi put da koketiraš sa tim stvarima, sa ženama u spotovima. Voliš da se pomaziš sa ženom. Apsolutno. Pa ja svoje drugarice kad vidim, ne znam gde ću pred ih izljubim. Kad sam već toliko otvorena i direktna kao plavuša. Kad sam već toliko otvorena. Da li si ti jedina pevačica na... Kao peti sat, dobro. Pa mi smo čekali najbolji moment. Pa da, ne, u stvari je dobro, kao prvi trojac, da se tako izrazim, ne znam da li tako treba. Tu sam ono, držimo nivo i ostalo. Od Splita stigoh ja do...
da li si ti jedina pevačica koja, jel mogu da kažem direktno? A majke mi, da pokažem ljudima, čekaj, pijem vodu, aman ženo, šta ćeš za volanom? Ajde. Jesi ti, ali treba mi naslov. Jesi pa imaš ga. Žena i pevačica ne kradi koja ima kako pite? Ajde, stavalo ti u petni novi. Ne, ima pip, ima, ima pip. Pa, ja fina i poštena. Znaš što ti treba da kažeš. Svi znam, pa to je point. Na to pitanje ja bih voljela da odgovor daju drugi ljudi. Mislim, ja ne mogu, nekako ja... Zato ti pitam sve ovo, rekao sam ti šta si radila. Ja nemam to u gaćama, realno, ali mislim, figurativno i metaforički, neka to drugi ljudi pričaju. Ne znam, za mene... Da uradiš ja neke stvari nove, da uradiš u show biznisu nešto što se niko ne usuđuje, da snimiš pesme kakve si te, na primjer, snimila, koje mislim da ne bi se usudio svako. Pa ne bi. Pa ne bi. Kraj Beogradska arena sljedeće godine može? Ako ti platiš pola troškova, deal. Može, evo levom rukom. Plaćaš pola troškova? Pola troškova ja plaćam. Smo... Ne znaš da si prihvatio. Ali pola karata dobijem ja nazad. Pitaj Marka Maksimovića. Kad smo kod troškova, svi bruje već 24 sata o tome da je tu uloženo mnogo. Čega si morala da se odrekneš? Suzu sam zbog tebe pustila, da se zna, ej! Odužit ću se za vikend. Čega si morala da se odrekneš da bi uložila u ovo da izgleda ovako kako izgleda? Jer nije mala cifra. Pa odrekla sam se da kažem... Što nisi sebi priuštila? I normalnog imanja dnevnih aktivnosti. Znači, moj život je postao ovaj projekat. Naročito posljednjih 3 mjeseca. Mislim, zaista onako promeniš totalno sve. Znači, bukvalno utorak, četvrtak, 7 na avion idem za Zagreb. Znači, nema više utorak, četvrtak, ja sam u Beogradu. Ne, nego utorak, četvrtak, ja sam u Zagrebu. Aha, slećem, vežbam koreo, vraćam se. Ok, Zoom call je ponedeljkom u 8, a ako ovaj ne izađe s posla, to je pola 9. Dobro, onda odoše ovi na odmor kad nisu trebali. Ja ih zovem, pa me sramota što zovem. A mora da zovem. E, mora pitam, je li ova skela gore kolika je da bi mi napravili korak? Je li ovo vamo, je li ono namo? Onda... Ma ne pitajte me, ljudi, ja sam, ne vidite, na kraju mi je bend rekao ovo. Milice. Da, pa probe s bendom, pa vežbanje pesma, pa to je sve katastrofa, pa me ne slušaju ništa. Ja kažem, svire bro, ova jako rovda improvizaciju, on ga okrene totno, kaže, pa bolje ova farba. Ja kažem, ma nije jeftino zvuči, stavi ovu farbu, dok smo se pohvatali svi generalno, ali... Misliš da si išla, izvinite što te prekidam, ali misliš da si išla malo saradnicima na živce zbog te svoje... Da! Da, kako nispa, ja sam išla na kuću ljudi, mama, nemoj me molim. Pa Lilija Jorgovanović nije mogla, pričat ćemo o nekim intervjuima. Ona kaže odmaram, ja kažem super dolazim, ona kaže odmaram, ja kažem dolazim. I ja dođem, ona kaže Milica, ali ja, ono, ja kažem ajde, ajde, stavi kafu, sednem, otvaraj sveske, a kunem se, evo pričat će vam Lilija. Ali mi je zato rekla, pred par nedelja kada smo bile na ručku, da ti takva nisi bila, ne bi dobila ovakve tekstove, to ti tvrdim. Kaže, ti si mene naterala da se ja, da ja izvučem iz sebe onu Ljiljanu Jorgovanović koja je, mislim, stvarno, mi ne moram da pričam o diskografiji njenoj, prosto, za neke stvari morate biti posesivni da bi ih dobili. Kako je partner reagovao na nove pesme? Vidi, mogu ti samo jedno reći. Ćeš ne, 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 ne. Ova plavuša, tvrdim ti, nikada nikog nije imala. Ma da. Ova plavuša. Da, pa pričamo za za crnku ne znam. Smuvala, pa... Za crnku ne znam, plavuša. Plavuša, ne, što opet, debe navigiraš, be nemam nikog, šta je stalo? Igram te sinoci rekla u intervju. Šta sam rekla sinoci? Rekla si da u intervju si rekla, vidite da je moguće da se sakrije nešto. Ja sam pomno sam pratio intervju. Pa da, sve što je bilo u životu ovne crke. Hajde, nemoj me zazvati. Plava, nema nikoga. Ništa, da kraj, hvala ti. Kraj, dobro.